A reci mi, što misliš na primjer o Aleksandri Prijević? Trenutno, još te on je išao sa mnom u autoškolu, brate. Svarno? Da. To znam. Jedino njoj, i da vozi šesticu belu AP. Ne, ne, meni je... Aleksandra Prijević, ma da, ona, brate, šta, tri arene, Buraz, realno, išao sa mnom u autoškolu, brate. Evo se, pohvalim, brate. Za CV, brate. Za C kategoriju, Buraz, polagam. Mi smo poreći za prikolicu vozi kamione, brate. Ali jebe ga uspjela muzika, karijera i to, pa trebalo je u Ameriku da ide voziš. Aj, jebi ga. Ne, pa ne, do jaja, brate, ja podržavam svako i svačaj rad, podržavam i njenu pesmu, brate, slušam, ono... Nema niko, na primjer, scene da ja kao njega mrzim ili to da imam loše mišljenje o njemu. Ja nju privatno ne poznajem, ne poznajem ni ona mene. I, brate, ono, vidim da kida samim tim što je napunila tri arene. Prvo je ona napunila tri arene, pa je jednu pomerila za dan kasnije. Neku ozbiljnu komplikaciju, to sam na Twitteru ispratio da je, lažem sad, na primjer, ne znam da je tačno tako, tri dana, pa prvi dan je otkazan, sve karte prote, da to su pomereni za četvrti. Ne, na što je bilo, trebalo je da uzme, znači prodala je taj prvi dan, te prodala drugi dan, pa su bili fazonu ok, i onda su prodali treći dan, i na treći dan nije bio termin više u areni. Onda su taj treći dan morali da stave pre prvog, kao minus jedan. Onda je treći dan bio zapravo prvi koncert je bio drugi dan. Znaš koje su to komplikacije, koje su to komplikacije u organizaciji? Znaš ti kažeš, a ja sam treći koncert. Piš ti tri, a ti ideš prvi dan. Kako ti da obavestiš sve te ljude? Znaš koliko je to ljudi? Zajedno. I oni su uspjeli, i vidim sad da nastupa u Nišu, u nekoj hali, što je isti fazon kao Beogradska arena, koja je nešto ono ludilo, isto toliko ljudi, i u Hrvatskoj... U Zagrebu isto tri arene, opet tri dana napunili. Tri dana? Pa ja sam vidio da u... Tri arene za redom, da. Da, u decembru ima... Znaš koliko je to arena, brate, na malom području? Znaš koliko je to para? Jeste, brate, ali samo to, on imala prvi veliki koncert sad zapravo. To je bio prvi put sad ovdje kad je nastupio. I onda neko da osmori njen rad, brate, ne može. Znaš što mi je jedino samo čudno? Mislim, možda ja to samo nisam dovoljno ispratio, ali kako god daje, svakako njen timu radi to savršeno. Ja nigde nisam video, brate, billboard. Ja nigde nisam ne znam koju reklamu. Ona je pustila, jedino što sam video, je bio paid ad na Instagramu. I ona je napravila prvu arenu u toliki hype. I Aleksandru Prijević, svi znaju da ona postoji. Ali kao, ona je meni jako enigmatična. Zašto? Što ona je toliko dobra, fina, kulturna i ne kači se ni sa kim. Nije klošarka, neće da se kači, da bije, da tamo udara kandžama i da priča gluposti i da vređa i ostalo. Brate, neće ni da tverkuje ni ništa. Znači, ne pravi taj skandalozni moment, a i dalje je svi znaju. Što je jako čudno. Kod nas i pokušali da napravi neku foru, kao što vi napravite nenormalno jako atmosferu ludačku, jer vas to digne. Ona se diže na to što je samo... Ti je totalno normalna i chill i cool. Ona je toliko cool da ljudi nju toliko poštuju cene i puni sve. I meni je to toliko do jaja i toliko teško. Da ti budeš totalno normalna, da budeš cool, poštena, da budeš do jaja, da budeš kulturno vaspitana i puniš sve i svi te prati. Inače, kod nas su naviklo, pogotovo žene, da naprave neku havariju, skandal, da bi mogli da se probiju. Jer je teško. Ona to nije morala da uradi. To je toliki respekt. Dobro, ona je gospođetina, brate. Ona ima ozbiljne vokale, ozbiljne pesme. Ona šuri, brate. Ona je sad, koliko je ona izbacila ovaj album? Down. Proto prije možda nema mjesec dana, mislim. Pa eto, mjesec dana. To je taj album joj je, ako mene pitaš, jedan od najboljih, ono, mislim, stvari koje sam ja čuo od nje. Ona je, ne znam koju sam pesmom ona proslavila, nešto. Ono, u Ubice mog oca je bila neka pesma. Još pre toga nešto, Aleksandra Prijović. Koja? Duguješ mi dva života. To ti i dalje glumiš. To je to. Ono sam znao da je tu Ubicu mog oca. Ja, vidiš, to ti je, brate, da. To je ovaj, znaš, ozbiljan je ona pevač, ozbiljan vokal, znaš, i vidim da ozbiljno radi, brate, da puni, šuri, da brate, šuri. Pa ne može, svaka čast, ja nemam, ja kad vidim da neko tako radi, znači to kupuje publiku, znači radiš nešto dobro, znaš, sad, da li se ona privatno drogira, da li, ne znam, ja ni znam, niti me briga, mislim. Ja mislim, ne, meni ono što nema taj vibe, ona je iz jako dobre porodice, ima što bi se rekla, u muzičkoj industriji dobar pedigre i si misli da ona zato uspela, a uopšte nema veze s tim.